Sama konferencija gradova i opština je potpisala sporazum sa 10 gradova i opština koja je podržana od strane Evropske unije, sporazum o inkluziji Roma i na našu veliku sreću Pirot je jedan od gradova potpisnika takvog sporazuma. Šta podrazumeva taj sporazum? Podrazumeva da se formira mobilni tim koji će činiti koordinator za romska pitanja, pedagoški asistenti pri školama i predškolskim ustanovama, zdravstvena medijatorka, predstavnici Centra za socijalni rad, nacionalne službe i naravno ovo prosto grad ili tim šta prepozna koji je još to od institucija potreban da se priključi tom timu. Naravno, taj tim će imati i jedan viši nadzorni organ, komisije, već ne znam kako će se nazvati to telo, ali prosto će tu biti donosioci odluka koji će pratiti rad lokalnog mobilnog tima i pratiti ovo implementaciju tih planova koji mobilni tim bude kreirao. Tako da, eto, u narednoj fazi nas očekuje uz podršku stalne konferencije gradova i opština formiranja tog tima, očekujemo tehničku podršku pri izradi lokalnog akcionog plana za uključivanje Roma i Romkinja u Pirotu, a naravno da taj lokalni akcioni plan će se prvo ovo odnositi ovo i on se uglavnom oslanja na nacionalnu strategiju od 2016. do 2025. Ima tu pet oblasti, što nas opet ne ograničava da mi u našoj lokalnoj sredini ovo prosto odredimo oblasti koje su nama prioritetne i potrebne. I naravno da će taj akcioni plan biti veoma realan, jer prosto naša misija i vizija jeste da akcioni plan bude funkcionalan, realan, a bit će takav zato što ćemo prosto obilaziti teren, razgovarati sa romskim stanovništvom o njihovim problemima, o njihovim potrebama u svim oblastima. Tako da što, sve ono što se bude pokazalo na terenu kao potreba, bit će deo akcionog plana, naravno, uz konsultacije sa institucijama. Naravno, institucije šta god prepoznaju da je potrebno da se radi i ukoliko prosto ima mogućnosti ili ima donatora, taj akcioni plan će sadržati sve te elemente, mere i aktivnosti. Da li postoje neki rokovi kada je u pitanju donošenja tog akcionog plana, odnosno njegovo sprovođenje? Pa ja se nadam da do kraja godine već bi trebalo da imamo jedan usvojen dokumenat koji bi već naredne godine trebao da se implementira i naravno da će se izdvojiti određena budžetska sredstva za implementaciju tog plana, ali o tome ćemo kasnije kad prosto uđemo u celu priču sa ovo stalnom konferencijom gradova i opština.